Vanja, pozdrav tebi, dežurnoj ekipi televizije Pirot i naravno našim gledalcima. Evo, ovo je prvo uključenje ovog jutra u našem jutarnjem programu. Sa nama je Olivera Milić, portparol policijske uprave Pirot. Ti si već najavila da ćemo danas govoriti, najavit ćemo dan policije i slavu policije koja je u nedelju. Olivera, dobro jutro. Dobro jutro. Hvala što ste gosti u programa. Da kažemo da će dan policije biti obeležen u nedelju 27. maja i da će biti svečanosti u Pirotu. Ja bih to, Olivera, podelio u dva dela, je li tako? Tako je. Policijska uprava u Pirotu će u nedelju 27. maja svečano obeležiti svoj praznik pripadnika policije na trgu pirotskih oslobodioca. Mi smo pripremili jednu svečanu manifestaciju. Biće prikazan deo opreme i voznog parka koje policija koristi u radu, tako da će građani imati priliku da vide službeno vozilo odeljenja saobraćajne policije, odeljenja policije, specijalna tehnička vozila regionalnog centra, vatrogasna vozila odeljenja za vanredne situacije. Takođe, pripadnici interventne jedinice tog dana će pokazati svoje borilačke veštine i spremnost uz simulaciju nekih specifičnih akcija hapšenja, tako da eto, imamo puno zanimljivih sadržaja za građane i ovo je jedinstvena prilika da dođu da se tog dana druže sa nama. To je od 17 do 19 sati, evo prilika da pozovemo građane da dođu tog dana. Tako je. Ova manifestacija održavaće se u vremenskom periodu od 17 do 19 sati. Biće i edukativni deo programa na štandu u saradnji sa članovima Saveta za bezbednost grada Pirota. Delit će se flajeri na temu sprečavanja vršnjačkog nasilja i naravno otvoreni smo za sva pitanja i nedoumice građana. Sledi ona glavno u Domu kulture, u Savezu Doma kulture, svečana akademija povodom Dana policije i slave policije. Šta će biti na akademiji, ko će sve govoriti i kako je akademija zamišljena? Tako je, u sali Doma kulture sa početkom u 20 časova biće održana svečana akademija. Na svečanoj akademiji nastupit će hor Doma kulture, predškolska ustanova Čikajova Zmaj, a uprava grada Pirota dodelit će i 4 ručna sata i priznanja najistaknutim policijskim službenicima, a načelnik policijske uprave takođe će dodeliti 7 pohvala policijskim službenicima za izuzetan doprinos u radu. Možemo da otkrijemo neku malu tajnu imena o kojim ljudima je reč ili ćemo to čuvati za akademiju? To ćemo ipak čuvati za akademiju. Dakle, akademija u 20 sati. Ko će sve govoriti osim načelnika policijske uprave i gradonačelnika? Pa naravno, obratit će se domaći načelnik policijske uprave Zoran Bogdanović, a takođe i gradonačelnik Vladan Vasić. Eto, Olja, bili smo kratki i jasni, najavili smo dakle akademiju u nedelju. Najpre, da kažem gledalcima, od 17 do 19 sati je na trgu ova, da kažemo, svojevrsna smotra, šta sve policija radi i eto, da pozove televizija Pirot građane da dođu, zaista očekujemo da bude i lep dan. A onda u 20 sati akademija u Domu kulture, gde će biti zaista svečanost i na taj način će biti obeležena slava i dan policije u Pirotu. Olivera, hvala još jedan put. Eto, Vanja, to bi bilo sve ovoga jutra ispred policijske uprave Pirot.